I ove nedelje u Lifestyle-u družimo se sa glumcima, ali i sa kreatorima. Pogledajte razgovor sa mladim glumcem Zlatkom Rakonjcem. Glumo nije neka filozofija, znaš, to je ono ko imaš cilj, imaš ka cilj. I reviju vrhunske kreatorke Suzane Perić. Budite uz Kanal 9 u nedelju 10. maja o 21 čas i otkrijte šta vas još očekuje u Lifestyle magazinu.